te burazili šta se radi, na šta ćemo da radimo, to je pokušaj da se ne uplašiš. Hvala vam što me toliko podržavate, što vidim 33, za malo, još malo pa 40 pregleda na prvom i drugom videu, hvala vam puno na tome. Vidim da vas dosta nije subscribe-ovano na kanal, to bi vas molio i da lajkujete i da subscribe. Jel sam ja novi na YouTube-u i tu, pa da krenemo sa videom. Sam već sad dan kiša kada napada i onda ajde da da snimam jer mi jako dosadno i da pitate zašto nisam dugo snimao, nisam mogao, bio sam jako umoran i to, i onda nisam mogao, imao ni trener i sve, moram se da polažem i sad da treniram. Znamo si nešto pričati. Ako pitate šta trenujem, to je vaterpol. Ako su u sljedećem videu, da okrećemo točak sreće. Pet dobrih stvari, pet loših stvari. Ko se, neček ne sme, da upreći tučak sreće.
Следующий видео. Ćemo da stanemo. Ako ćete drugi deo ovoga s mojom sestrom, ko se uplaši i kaže wow ili tako nešto, vrti točak sreće, znači 5 dobrih stvari, 5 loših stvari. I kaže, ko dobro dobije, super je za njega, bravo za njega. Ako hoćete, znači like, subscribe i zvonce, da me gledate dosta vas. Hvala vam na tome što me gledate. Ako hoćete još nekih videa, pišite mi na Instagramu. Stefan Vlaisavljević. A do sljedećeg